Samo bih da dopunim poštovanu predsednicu Vlade. Ne bi tu bilo samo zatvaranja medija i uzimanja frekvencije. Tu bi bilo pre svega prebijanje novinara. Kao što se to dogodilo Mari Dragović i Gordani Uzelac, prvo bi nekog nokautirali, pogotovo ako je žena u pitanju i ako je sitnije građe, pa da dođe neki muškarčina da joj polomi neko rebro ili da je nokautira, to bi bilo prvo. A onda bi usledili politički obračuni, kao što to radi čitava ta koalicija. Vi ste videli šta rade čak i sudijama i tužiocima kad donesu neku odluku, kažu aha, videli smo šta ste uradili, zapamtili smo vas. Šta znači to kad neko zapamti sudiju zbog donete presude? Jel to taj sudija treba da strahuje kada donosi presudu, šta će da mu se dogodi sutra kad neko drugi dođe na vlast, kad neko bude partijski hteo da odlučuje ko je kriv, a ko nije kriv, da stranke odlučuju ko treba da se hapsi, u koje se to vreme vraćamo ili gde to idemo, čini mi se da u Srbiji tako nikad nije ni bilo. Dakle, prvo bi nokautirali novinare, pre svega novinarke ako može, onda bi im uzimali frekvencije. Ja se plašim da bi dolazili u studio tokom televizijskih emisija ako nekom nije po volji to što ti ljudi govore, i tamo kupili i novinari i te što govore, odmah u kombi i vozili odmah, ali možda ne ni u zatvor, možda neko gore mesto. To bi bilo, nažalost, prva stvar. Druga stvar što se tiče pljačkaške privatizacije, mislim da je predsednica tu veoma dobro rekla i tu treba pitati vaše koalicione partnere koji su uglavnom učestvovali u donošenju propisa, koji su omogućavali da neko ko je hteo da izvrši privatizaciju narodne imovine može da je preuzme, a da ne isplati ono što je ugovorom predviđeno, da rasproda tu fabriku, da je iseče u komade, da uzme ono što je u magacinima, u zalihama, da otpusti radnike, a onda da raskine privatizacioni ugovor i kaže ja nisam u stanju da ga ispunim. I nikom ništa. I otputuje negde u Australiju. I onda vi dobijete razvaljenu fabriku, radnike otpušteni, 400.000 takvih ljudi, i onda sa tim ljudima sednete zajedno u koaliciju i to je sve super. I onda kad glasaju ljudi, treba da znaju, kad glasaju za Boška Obradovića, kada glasaju za Dveri, dobijaju u paketu i te ljudi. To je isto. Potpuno isto. Isto tako treba ljudi da znaju, što se Kosova tiče, kada glasaju za Dveri, kada daju glas Bošku Obradoviću, da glasaju za one koji su odlučili da uspostave granicu na Jarinju i Brnjaku. Kada glasaju za Boška, treba da znaju da glasaju za one koji su odlučili da se o Kosovu više ne raspravlja u Ujedinjenim nacijama, nego da se raspravlja u Evropskoj uniji. I to danas podržava Boško Obradović. On je svim silama za to. Kada glasaju za Boška Obradovića, dobijaju ljude koji su uveli sporazum o carinama. Dakle, uveli carinu između Srbije i naše južne pokrajine. Kada glasaju za Boška Obradovića, glasaju za ljude koji su perfektnim, vrhunskim, majestralnim znanjem uspostavili pitanje pred Međunarodnim sudom pravde i doveli do toga da neke zemlje zbog toga priznaju takozvanu nezavisnost Kosova i Metohije. I ti ljudi sede zajedno, potpuno podržavaju jedni druge i oni su suštinski isto. Ljudi ne treba da uopšte prave razliku. Jer znate, kada sedite sa ljudima koji su sprovodili pljačkaške privatizacije ili donosili zakone koji su to omogućavali, ili bili na vlasti i ćutali kad se država pljačkala, ili podržavali te pljačkaške privatizacije, ili učestvovali otimanju i smanjivanju naše državnosti na Kosovu i Metohiju, onda ste isti. Onda ste isti. Onda nema razlike. Onda ne možete reći, e ne, mi smo za ovo, mi smo... Ne možete prebijati ljude na mitinzima i kažete, ja sam za porodicu. Ja sam za poštovanje prava. Ne možete pretiti silovanjem, prebijenjem, streljanjem i vešanjem i da kažete, ja sam za normalnu Srbiju. To ne ide. To ne može zajedno. To prosto ne ide. I to su stvari kojima može da se govori. Drugo, što se pranja novca tiče, čini mi se da je to uglavnom u domenu rada vaše stranke. Dakle, uglavnom ste vi ti koji ste tokom svog delovanja ispumpavali novac iz svog budžeta i za to se vode postupci, ispumpavali novac iz svog budžeta na različite firme zbog različitih mahinacija i malverizacije koje su, vidi se, napumpane fakture i to je očigledno bilo moment o čemu ste vi najviše razgovarali i radili. To su stvari
koje treba da se pomenu. Dakle, što se tiče svega, mislim da građani Srbije vide ko su ljudi koji danas se trude da poprave ono što im nam je ostavljeno, jer znate, kada pogledate da je u to vreme, kada su koalicioni partneri gospodina Obradovića, s kojim je on danas u koaliciji, imali prosečnu minimalnu zaradu u Srbiji 162 evra, a da će ona 1. januara biti 231 evro, pokazuje koliko se misli i o najsiromašnijim i najosjetljivijim građanima Srbije i koliko se brine o penzionerima, koliko se brine o radnim mestima. Nisu oni otvarali fabrike, oni su ih zatvarali. Oni su išli da protestuju protiv stranih investitora. To su isti ljudi, da vas podsjetim, koji su izbornim kampanjama išli na mesta gde treba da se otvore fabrike stranih investitora i tražili da se te fabrike zatvaraju. Treba da odete onda u jedan Krupanj koji je bio pogođen i teškim poplavama i da dođete i kažete onim ljudima koji danas rade u tim fabrikama, izađite iz ovih fabrika, ostavite svoje plate, nemojte hraniti vašu decu. Šta će vam te pare stranih investitora? Njima nije teško da uzmu domaće pare, da sede u skupštini, da primaju plate, solidno, velike plate, to im nije teško, ali im je žao da neko prima, pa izvinite, te ljude je neko ostavio bez posla. Te ljude je neko uništio u nekom prethodnom periodu. Pa šta treba da radimo? Da gledamo sa strane. Ko će to da otvori? Koji je to domaći investitor ostao bez podrške i subvencije, a da je tražio da je mogo? Nažalost, ostavili ste zemlju, vaši koalicioni partneri i vi zajedno, pošto je to isto, ostavili ste zemlju bez ljudi koji su danas u mogućnosti da investiraju, zato što su upropašćeni i osiromašeni. Pa ko da se pojavi? A onda kada dođe neko iz inostranstva da ostavi svoj novac ovde, ti ljudi dolaze da ostvare profit, naravno, ali donose neke plate nekim ljudima, idu kući, hrane svoju decu. To je doneo Aleksandar Vučić, to je doneo Srpska napredna stranka. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima potpredsednik Stefanović. Pa, nažalost, izrečeno je tu dosta stvari koje nisu tačne i teško je sve to za kratko vreme i pokazati ljudima, ali da počnemo od onih ključnih stvari koje se tiču zaposlenosti i nezaposlenosti. Zaposlenost se pre svega meri povećanjem broja radnih mesta koje ostvarite u vašoj zemlji. Gospodin Obradović je bio taj koji je išao, sećate se, u jednoj kampanji, bila je to firma Teklas Automotive. Išao je ispred dve kompanije i tražio da se ta kompanija, sve, u stvari ne tražio, on ju je simbolično zatvorio. On ju je simbolično zatvorio i mislim da bi trebalo da objasnim mladim ljudima koji se tamo su se zaposlili, mladim inženjerima, ljudima koji tamo rade, da im objasni šta treba da rade. Ako on, ne daj Bože, ikada dođe na vlast, po te ljude, to će značiti da će oni direktno izgubiti posao. Znači da će ti ljudi sigurno, svi koji su zaposleni u stranim kompanijama u Srbiji, treba da strahuju, jer će ti strani investitori razmišljati o tome da li da se odmah povuku ili u roku od 7 dana koliko im treba da se popakuju. Dakle, toliko će im trebati da odluče da napuste našu zemlju. A to će značiti ne 100 ili 1000 radnih mesta izgubljeni, nego desetine hiljada koje su otvorene. Jer to što oni pričaju, kao da ne vide ili neće da vide, i fabrike, i Johnson Electric, i Swarovski, i Leoni, i Jeansi, i Siemens, i sve one koje smo otvorili, i Meita, i sve one koje smo otvorili u prethodne 4 godine, zašto je Aleksandar Vučić uradio ogromnu stvar za ovu zemlju. Setite se kako je izgledalo Smederevo i Železara. To ljudi zaborave. Kako smo u situaciji bili sa Smederevskom Železarom, gde je bila u situaciji da 5000 ljudi možda u istom trenutku ostane bez posla. Savjetovali im da gaje pečurke i ne znam šta još. Najbolje bi bilo tako da bude. Šta smo, dokle smo došli sa borom? Znate, kad pričaju ljudi to, niko se ne javi, nema heroja kada cena bakra na svetskom tržištu padne na 2 ili 2.500 dolara po toni, onda nema velikih heroja da objasne kako da plaćamo plate ljudima koji rade tamo. Lako je kada je ta cena 6, 7 ili 8 hiljada po toni. Kada padne na 2 i po hiljade, šta ćemo onda? Ko će to da plati? Ko garantuje? Danas jedino Kina na najozbiljniji način utiče na cenu, jer su najveći proizvođači, vlasnici rudnika u svetu. Jedini koji na ozbiljan način može da utiče na tu cenu,
i najbolje da operater našeg rudnika bude onaj koji može da utiče na cenu. Šta će onaj koji ne može da utiče? I to je, nažalost, činjenica. Što se subvencija tiče, da podsetimo građane, subvencije koje se daju isplate se za 14 meseci. Od 14. meseca država ima apsolutnu zaradu. I kroz poreze i kroz doprinos. Svaki taj dinar se vrati. Svaki. Posle 14. meseca. A nema ni jedne kompanije koja ostala u Srbiji manje od toga. A ne samo to. Građani koji tamo rade, građani naše zemlje, imaju od prvog dana zaradu. Oni koji su bili bez posla ili su ostali bez posla ili nikada nisu imali posao, danas ga imaju u tim kompanijama. I da budemo potpuno iskreni, da se ne lažemo, pa daju druge zemlje u našem regionu, ne u svetu, u našem regionu daju subvencije. Mi moramo da uđemo u takmičenje da te firme dođu u našu zemlju. A to nam se 14. meseca, apsolutno nam se 14. meseca isplati. Što se tiče Kosovo i Metohije, pa Aleksandar Vučić je na Kosovo i Metohiji dobio 80% glasova od ljudi koji su tamo bili. 80% glasova. Pa nemojte, ljudi, pa zna narod koji tamo živi, možda ne zna neku u centru Beograda, ali zna narod koji živi na Kosovo i Metohiji, komu misli dobro, ko se bori za njega. Pa taj čovjek se bori u najtežim mogućim okolnostima. Išao pred svoj narod, smeo da se pojavi. Čak i kad mu kažu ne smeš da dođeš na Gazivode, on prvo ode tamo. A ovi koji su veliki dušebrižnici ne smiju da odu. Ne smiju da razgovaraju sa tim narodom. Ne smiju kod Srba da odu. Ne smiju, ne daj Bože, da odu u neku od enklava da ih posete, daleko bilo. Ti ljudi ne mogu to da urade jer nemaju poverenje tog naroda. To je prosto nešto što je neverovatno da uopšte neko sme da pomeni. Ja ću u jednoj rečenici odgovoriti, pošto se više puta pominje, prosto mislim da je dužan sam zbog javnosti da kažem. Nijedna kompanija u kojoj je moj otac bio ikada vlasnik ili suvlasnik nije imala ni dinara prometa. Ne prometa vezano za naoružanje, ni dinara prometa. Nikada ništa nije proizvela, nikada ništa nije kupila i nikada ništa nije prodala. Nijedna od tih kompanija. Što može da se vidi, to je vrlo lako proverili podatak. Dakle, to nije podatak koji može da se falsifikuje. To možete da vidite u svakom trenutku. Ni jedan jedini metak. Ali je gospodin Jeremić davao nekim od firme koje se pominju u tim papirima i u tim novinama, gospodin Jeremić im je zdušno davao dozvole za naoružanje u vreme kada je bio ministar spoljnih poslova i to ministarstvo daje jedno od ključnih dozvola. Ministarstvo unutrašnjih poslova daje samo dozvolu da kaže da je transport oružja na teritoriji naše zemlje siguran. Ne da li daje dozvolu za to da li je ta zemlja pod međunarodnim sankcijama i da li ima mogućnosti. To daju neke druge ministarstva. A gospodin Jeremić je bio ministar koji je davao dozvole tim kompanijama i trgovao oružjem u ime naše zemlje. I tada je to sa svim istim tim kompanijama. I ne samo on, nego i njegovi drugi koalicioni partneri. Dakle, to je ono što je činjenica. Međutim, neću više da trošim vreme građana na nešto što su potpuno izmišljotine. Tu su mnogo važne neke druge stvari. A to je, ko je gospodin Patrick Ho? I šta je interes gospodina Patrika Hoa da koalicijom partneru gospodina Obradovića da milione evra, da mu uplati na račun, a onda bude uhapšen zbog pranja novca. Dakle, i to ne uhapšen u Srbiji, nego uhapšen u inostranstvu. A kako ja čujem, vidjet ćemo šta će biti sa tim, neke evropske policije se interesuju za neke druge koalicijone partnere gospodina Obradovića zbog pranja novca. I zbog Malte, i zbog Holandije. Pa ćemo da vidimo šta kažu te evropske policije i tužilaštva i u kakvom je divnom društvu, kakvo je divno društvo to koje hoće da se bavi time da ponovo zasedne na vlast u Srbiji, ne bili se dočepali fotelje, ne bili još malo čerupali ovu zemlju kako su to radili u nekom prethodnom periodu. Neće oni to moći zbog naroda Srbije koji zna ko se bori za njega. Danas je to apsolutno Aleksandar Vučić. Hvala. Predsednica vlade, izvolite. Hvala vam. Pošto polako, znam da polako, nažalost, moramo da privodimo kraju, ja ću se svakako truditi da i sledećeg, poslednjeg četvrtka u mesecu vlada Republike Srbije bude u Narodnoj skupštini odgovara na pitanja. Želim samo još jednu stvar da vam kažem ja i da podsjetim još jednom građane Srbije. Mislim da je važno zbog svih ovih, zbog poplave
ovih lažnih vesti, takozvanih proverenih informacija, ne zna se od koga i ne zna se od gde, ni ko je rekao, ni gde je čuo, ali su proverene i uglavnom nam lideri Saveza za Srbiju plasiraju te informacije kao potpunu istinu i videće građani Republike Srbije da je to tako bilo. I da odgovorim, da probam makar da odgovorim na svih ovih 1000 optužbi, priznaćete Kosovo, pregovara Tony Blair, pa molim vas, to je i da, to je na naslovnoj strani nedeljnika NIN ovaj put. Pregovara Tony Blair, pregovara Lewandowski, pregovara Podesta, tajni razgovori i dogovori, tajni ugovori, ko vam je dao ovlašćenje. Evo još jedne proverene informacije koalicijunih partnera Boška Obradovića. Pa da podsjetim građane, i najlakše je u stvari da dokažemo da li mi lažemo ili oni lažu time da zajedno ispratimo verodostojnost takvih informacija. 29. jula ove godine Vuk Jeremić, jedan od lidera Saveza za Srbiju, citiram: imam informacije da će se 4. novembra 2018. godine održati referendum o Kosovu, kao i vanredni parlamentarni izbori u Srbiji. Poštovani građani Republike Srbije, to je za tačno 10 dana. Pa ćemo da vidimo koliko proverene informacije gospoda imaju. Hvala vam. Zahvaljujem, pošto je sada 19 časova, završavamo rad u delu sednice koji se odnosi na poslanička pitanja i zahvaljujem svima na učešću. Mogu da vam poklonim moj sat, nije mnogo skup, ali i crven je, i tačno 19 časova i počeli smo po njemu u 16.